I pozdrav ljudi, odem u Sake Gamer, a s nama je isto i Marcello. Marcello, javi se. Marcello ovdje. I danas ćemo da igramo paintball. Znači ja ću da budem red, on će da bude blue. Ja sam već ušao u red. A jedi govno, čekaj, onda ja moram ići na... Šta je sad ovo, čekaj. Sad ću ja blue. Aha, sad će valjda krenuti. Sad moramo da tu došatkamo trčkara i malo pričaj, znaš što. Šta da pričam? O neke gluposti, ono što obično pričaš. Kako je gluposti? Ajde, evo još 20 sekundi pa krećemo. Ja naravno. Ima da te nabušim, ej. Sad će vidimo. Te nabušim kod tvoj kevo. Zezam se. Evo ga, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, ajde. 3, 2, 1, krećemo, sad evo, ćemo. ako pobedim, popušiš mi kurac. Mašta. Samo ti gađaj. To tvoja mama meni. Puši kurac. Desi. Dođi. Dobro. Sam ti Assassin's Creed. Idemo. Kuda si se sakrio? Kod tebe. Iza kreveta. I ja sam isto, ne vidiš sam. Jesi kita, ne vidim, a ne. Dođi. Evo ga. Vidi kurvu, evo ga. Ne, pogodio si me. Pogodio sam ti, jaj, kako sam precizan. Zaglavio sam se. Dođi. Zaglavio se što. Sad bi onda mene ubija. Puši ga. Sam te ubio? Jesi. Aha. Majke mi. Jesam mi. Pogodio sam. O da, sakrijaj se. A nije fair. Fuck. Ne, zaglavio se. Ne. Pobedio sam. Jednu. Ajde još jedno da igram. Ja sam sad opet crveni, može? Možeš, a ja ću biti plavi. Ušao sam, ajde. Ja moram čekat 20 sekundi. Počne za 20 sekundi. Sad sam ja pobedio sigurno. Bio ja sam ovdje gore, 10 i dole ono. A ja sam tu neđe. Za 10 A sekundi. vidim te. Evo ga, 5, 4, 2, 1, idemo. 3, 2, 1, 0 i... Idemo. Ajmo. I sad si ga nadavio. Ajde, dođi. Dođi da te načnu. Evo ga. Ole. Kako te Kenja? Ne rego znam. Run. Run bitch run. A ne. Idemo. Znanje. Znam. Zbio sam time. Fuck, ne, zaglavio sam se. Ne. Zaglavio sam se. Čekaj. Fuck, ostalo mi 10 grudi. Ne, zaglavio sam se. Kako te prokenjalo. Aj sad dođi on. I pobedio si. Znaj, ajde još jedan. Ne rešam. Ja sam pravi, ajde. Ajde još jedno da igramo i to je to. Vidjeli smo, ajde ovo je. Čekaj, ti sad biti koji? Ja sam plavi. Dobra, ću reći. Ja sam opet gore, ti si tamo dole. Gledam te kako trčiš, haha. Jedi go. Da gledaj kod prozora jednog, iza fontane. Evo, 4 sekunde, 3, 2... Ajmo. Hoćeš još jednom da te pobedim. Ajde, da dođi da te vidi. Idemo. Opa. Ovo ja moram pobediti. Fuck. Njega što je zajban, Idi ne konta, Opa. Daj! Sniper pro, imam AWP. Ne. Skoro.
Nije fair, bre. Kako nije fair? Ne, fuck! Ne, sakranio sam se. Evo da se odgled, maš. A fuck, nema više gruzde. Poštedi me. Se ja tebe poštedio. Molim za milost. Molim te za milost. Jedi ga. Where are you? Ja sam tu. Čekaj. Vidim ti ime, sine. Čekaj, aha da. Ako sad umrem, onda sam izgubio. A fuck! Ajde još jedno, moram Može, jedno. a nekad ostaje. I ljudi, to je to. Ako vam se svidjelo, molim vas lajkajte, šerujte. Eto, dostignemo 20 lajkova, ostavit ću IP od ovog servera, pa da možemo svi zajedno da se gađamo. I pause!